Veliki pozdrav, vratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Kao što vidite, nalazimo se na jednom prelepom mestu ovdje na Valdez Boysu i danas ćemo pokušati da obavimo posljednju misiju za zečeve kad je u pitanju... What the fuck is this? Šta je ovo, čovječe, neki demoni ovdje po šumi. Uglavnom, pokušat ćemo da dobijemo danas ovu misiju za zečeve. U pitanju su European Rabbids i kao što vidite, kupio sam šator, bio je na nekom popustu, 380 i nešto ema. Tako da sam kupio, šatori su uvek potrebna stvar, tako da mi je ovo drugi šator. Inače, kao što vidite, imam 22 LR ammunition, odnosno 22 pištolj sa skopom. Ovaj skop sam kupio za 44 magnum i kao što vidite, odlično pristaje ovde. Uglavnom, vidite da se nalazimo ovde, gore. Znači, treba da ubijamo zečeve north od ovog ponda i north od ove kućice. I treba također northwest, ja mislim, od ove kućice, to je ovdje negdje. Tako da, mi ćemo to pokušati da obavimo u ovom klipu. Ako ne uspemo, onda ništa nikom. Znači, važno je da nađemo prvo rupe. Znači, rupe se mnogo teško nalaze ovdje, mnogo teže nego na baš Rangers Run. Tako da, šta je tu je? Ajmo da krenemo, braću moja, i naravno, lajkujte ovaj video, nemojte to zaboraviti, to jako znači ovom kanalu i šerujte tako da bi vaši prijatelji znali da postoji neko na Balkanu ko snima The Hunter Classic. Tako da, ajmo da krenemo. Uglavnom, ja imam ovdje na telefonu mesta gde otprilike postoje te rupe gde se sponuju. Tako da ću ja sad da pogledam gde bi to tačno moglo da bude. Znači, to je onako olakšavajuća okolnost. Znači, kad je u pitanju ovo jezero, trebalo bi da ih ima ovdje ispod negdje. Tako da, ajmo da krenemo dole. Znači, ovdje nam treba dosta i sreće. Kad nađete tragove od zeca, onda je vrlo verovatno da su tu negdje i rupe blizu. Ako ne nađete tragove, onda ništa od rupa. I evo ih rupe, braću moja, napokon smo našli. Znači, našli smo ovdje jednu, samo da vidimo. Tu je jedna. Gdje se one prostiru? Nije valjda da su ovdje negdje. Veoma je teško da se primete, izuzetno, izuzetno teško. Tako da pretpostavljam ako je ovdje jedna, moguće da su ovdje ostale, sad ćemo da vidimo. Ovdje nisu. Ne bi trebalo da su ovdje u ovom šumskom delu, kamenitom. Da, jesu. Evo još jedno ovdje. Pokušćemo s ovog kamena da imamo bolji pregled. Znači, ovo je najgore mesto gdje možete da nađete rupe za zečeve, ali bukvalno. Ali okej, nećemo da se žalimo jer smo ih ipak našli. I... tu su negde. Što bi bilo lepo da se ima pas za traženje zečeva. Tako da ću verovatno uskoro kupiti psa. Čisto zbog ove, ajde da kažemo, zbog ove mape ili zbog još nekoliko mapa, odnosno mapa gdje je malo teže da se nađu zečevi. Pogotovo ovdje je stvarno teško. Evo ga. Pogodio sam ga. Mislim da je pao. Mislim da je završio karijeru. Ovo je bilo dobro. Ajmo samo da legnemo ovdje. Da, pao je. Mail kilo i 700. Mislim da je i ovo isto za misiju. Sad ćemo da vidimo. Jeste. Harvest a second male European rabbit north of the calm pond. Sad ćemo da vidimo dokle smo sa obavljanjem misija. Znači, treba da ubijemo još dve ženke sa ovim pištoljem ovdje na, znači, severno od ovog ponda. Tako da nadamo se da će da budu neke ženkice ovdje. Mislim da sam ga ubio. Mislim da sam ga ubio. Čim pokazuje onako onaj pun krug, ja mislim da je on tu pao. Sad ćemo da vidimo. Nadamo se da je žensko. Da.
Mail, 2 kila. Ovo je dobar mail. 2000, au, brate moj. Trophy shot. Ovo je dobar skor, nema šta. Tako da, ništa, vraćamo se nazad. Znači, ubili smo još jednog maila. A nama trebaju femailovi. Što je malo onako frustrirajuće. Nadam se da će još neki zec da izađe. I evo, braću moje, našli smo napokon jazbine severno od ove kuće, imamo da ubijemo još dva mužijaka tu. Tako da, evo jedna rupa ovde, i evo ga zec ovde. Headshot. Mislim da je mrtav. Znači, našli smo bukvalno jedva. Evo je ovde još jedna, mislim da je ovaj zec mrtav svakako. Vidite ovde krv. Tako da je verovatno ovde pao, sad ćemo da vidimo. Evo je ovde jedna. Ovde nije. Nemoguće da ga nismo ubili, znači pogledali smo ga 100%. Okej, znači nije pao, ali smo ga pogledali, tako da znamo sad gde su rupe. I sad ćemo mi da se lepo stacioniramo negde, znači da stanemo, da bi mogli da vidimo, da imamo dobar pregled. Ajmo da vidimo ovde. Znači, definitivno nam treba pas, bar kad su u pitanju ovi zečevi. Doduše, kad nađete tragove, nije toliko teško da se nađu, ali bez tragova, boga mi je teško. To je to. Jedan pao. Au, ovo je bilo zanimljivo. Mail kilo i po, znači obavili smo još jednu misiju. Odlično. I imamo još jednog da ubijamo ovde. Isto mužijaka. Popit ćemo se gore, znači jedan mi je pobjegao ovde u ovu rupu. Evo ga. Zašto ga ne vidim? Headshot. To je to. Ona je pobjegao. Sad me zanima gde će. Okej, okay. Ubili smo još jednog. Mail, kill i 500, odlično. I to je to, znači, harvest the second male European rabbit killed with 22 pace north of Chalet Mont i tako dalje. Nije važno. Uglavnom, to je to, braću moja. Ubili smo i tog zeca. A sad ćemo da vidimo da nađemo i ostale. I evo, braću moja, ponovo smo našli zečje rupe. Znači, treba da ubijemo još jednu ženku ovde i da ubijemo još jednu northwest. Znači, to je otprilike ovako. Sad ću da vam nacrtam ovde negde. Tako da, ajmo da vidimo. Ovde sam našao rupe, znači imamo ovde jednu. Mislim da idem još jednu rupu gore, iz onog drveta. Znači, bukvalno su ovde svuda rupe. Ali baš je teško da se primete, znači, užasno je teško. Tako da... Danas se da će ovi zečevi početi da izlaze. Ajmo da imamo da li će da se vrate. Evo ga. Pao. Okej. Ja se nadamo da je female. I to je to, ubili smo female, braću moja, napokon. Znači, obavili smo tu misiju. Harvest the female northwest of the Calm Pond. Okej. Ovo je Calm Pond, znači... To bi trebalo da bude to. Imamo još da ubijemo jednu North of the Calm Pond. To ćemo sad da vidimo. Ako je ovo Northwest, onda North mora da bude na drugom mestu. Tako da sad ćemo da vidimo. I evo, braću moja, došli smo do kraja klipa. Nažalost, nisam uspeo da obavim posljednju misiju. Da ubijem female North od ove kućice. To jest, od ponda.
Pošto ubio sam ovde, kao što ste vidjeli, i to je bilo northwest. Pretpostavljam da je north onda desno, jer je west levo. Ako se ovo računa kao northwest, da ne bi trebalo, onda bi trebalo da je vamo malo desno north. E onda to nam ostavlja vrlo malo prostora da nam se tu pojavi negde pojave rupe. Znači to bi trebalo da bude ovako ovde ili ovde. Za sad nismo ni tu našli. Tako da, uglavnom videli ste kako se obavljaju misije. Znači treba vam 22 pištolj i severno od ove kućice i severno i severo zapadno od ovog ponda ovde. Uglavnom to je to. Ja se nadam da mi je bilo zanimljivo i da sam vam pomogao. Inače ovo je izuzetno teška misija. Ume da bude. Tako da vam treba šator, bez šatora ne krećete uopšte. Hvala vam što ste gledali. Lajkujte, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu rekicar97 i vidimo se u nekom sljedećem videu.